koji mogu da donesu odluku ili da slušaju volju naroda ili u ime naroda nešto da pitaju. Nemojte da im pričate da je Đuka slobodan čovjek koji može da misli nešto. On je samo jedan od pijuna, mali, koji jednostavno ljiga, jedno mora da gmiže onako. To je ta čitav podanički stav. Da li imate nekog u ovoj državi, u vlasti, koji bi izišao i usprotivio se današnjoj vladi i rekao ova odluka nije dobra? Ovo nije dobro. Kako je Vučić popustio? Popustio pod ovim narodom, kad se desio narod. Kad se desio narod, ustrao se od straha. Zato što je shvatio da će da ga narod sruši. Jer toliko je nezadovoljstvo ovo. Toliko je siromaštvo. Ili na ivici egzistencije ljudi žive. Da li smo pametnije trebali da iskoristimo taj narod na ulicama sa više zahtjeva? Ne možete, zato što je psihološki rat traje od 70-80 godina, gde ljudima promijenjena svest, gde vi slavite novu godinu, hrišćanska je do duše, ali katoličko, ne slavite srpsku pravoslavnu novu godinu. A ovde smo većina svi pravoslavci. Dotle je došlo da su nam izmenuli svest, da nam ni nova godina nije nova godina, da nam Božić nije Božić. Pa šta treba dalje da pričam, ne očekujem od običnog građana koji nije informisan, nego gleda ove nacionalne frekvencije gde sve do jednog priča iza Vučića. Čak i opozicione kablovske televizije pričaju iza Vučića jer su u sistemu CNN-a. Znači ako su u tom globalnom sistemu, znači isto lažu nas kao i ovi. Prema tome ne možete do istine da dođete sve da čujete nekog ovde, na ovom mestu. Možete samo da naglasite da bi mi animirali naše ljude da zaprate vaš ovaj kanal gde vi i gospodin Rudić baš onako sečete. Srpski kolporter, mi iznosimo istinu i to argumentovano i dokazano. Ljudi, zapratite taj kanal Srpski kolporter. Znači, to je zabranjeni kanal, taj kanal nije dozvoljen ni da se gleda. Jedna emisija ima 11.000 pregleda, sutra sledeća emisija ima 3.000. Znači, blokiraju nas po svim nivoima. Znači, taj medijski genocid, ja pričam već godinama unazad, izvuk kojeg sam na kraju sa Vučićem, ja u sukobu, tražeći 2012. da mediji moraju biti svi slobodni, a ne ovo što nam se dešava, da Željko Mitrović sa svojim Pinkom ili Peconi sa svojim Happy-em postaju sluge i izveštači jedne partije, jedne misli jednog čoveka, Aleksandra Vučića. Koji podnosi, definitivno je, ovo je medijski genocid. Jer ne davati istinu narodu, tako da ovaj REM i ovo sve što se dešava sa tim lažima, neistinima, pljuvanjem, optuživanjem koji rade te nacionalne frekvencije, imaju po 2000 prekršaja mesečno. I da i niko za to ne kažnjava, niko ne poziva odgovornost. A naša je frekvencija, narode, naša je frekvencija. Mi možemo da ukinemo bilo kome nacionalnu frekvenciju. I Happy-u, i Pink-u, i tako daj. I to je trebalo uraditi Srpska napredna stranka 2012. Ali nije zato što se Aleksandar Vučić dogovorio sa Željkom Mitrovićem. Pre toga, kao 2010. na osnovu te odluke koja je unutar SNS postojala. Znači, dogovorio se Željko, ucenio ga i kao danas se ucenio i plaća. Cela priča je vrlo izdajnička. Znači, imamo uvezane te žute bivše i današnje ove. Aleksandar Vučić produžeta toga. I zato mi nemamo danas pravu opoziciju, nego je lažna. Zato imamo lobiste jednog kluba, zove se NATO, CIA, Vatikan, Ustaški lobi, koji satire ovaj srpski narod. Dosta je više bilo toga. Dolazi vreme kada ćemo morati narod izgleda da pozovemo na ulice, da se brani svim sredstvima i ustav i zakon, koji su na ovaj način sa ovakvom nelegalnom skupstvom, nelegalnom vladom, nelegalnom izabranim predsjednikom Aleksandrom Vučićem, na kriminalni način, otimanjem glasova, kupovinom, falsifikovanjem, došli na vlast. I videli smo da i Evropa unazad dve godine nije priznavala to. Sad hoće da nas sa ovim pristupom koji sad radi kroz neke zankovske šatore, institucije, referendumima i promjena zakona, da nam legalizuju neke stvari. E, neće ići. Tako ovaj ekoprotest smatram narodnim i taj narodni ekoprotest treba da se produži u opštu građansku neposlušnost. To ste u pravu. Plan i projekat Tonija Blaira, ja sam sad došao na sve to što ste mi vi privatno napisali. Ja sam vama govorio i još jednu rečenicu pre toga, to zove se ali Dalas, šef CIA 46. je iznio projekat Mala Rusija, kako će
Rusima, to jest malim Srbima, to jest srpskom narodu, da promene svest kroz kulturu i istoriju. Da neće biti svesni ni ko su, ni šta su. Znači, to postoji projekat osvajanje Rusije. Pogledajte danas globalno što se dešava, mi smo na ivici projektovanog rata, kao što je bio projektovani rat u Jugoslaviji. Znači, ne građanski, nego je projektovan. On je namerno napravljen. Sad isto se stvara ta atmosfera. Da ni mlade, vidite da smo mi ušli u kolonijalni oblik posle tih, tako da kažem, balkanskih ratova. Zašto i kako? Znači, zašto je ispalo da je rodoljub jedini, od zadnjih 30 godina jedini rodoljub je Slobodan Milošević, koji se usprotivio toj velikoj sili globalnoj, koji nije shvatio neke stvari, ima grešaka, ima sistem grešaka, ja sam se borio protiv Slobe. Definitivno je sačuvao Kosovo i Metohiju u okviru Srbije kroz rezoluciju 1244, koju Aleksandar Vučić u životu neće da pomeni, iako je pravnik. Najbolji student prava. Ja nisam razumio da može tako biti glup student prava do ovog oblika sad, da Aleksandar Vučić ne zna da je to najviši međunarodni pravni akt na svetu koji donosi pet velesila. Vučić se ništa ne pita. Kosovo i Metohija će biti srpsko, dokle mi to budemo htjeli, a mi to hoćemo. I većinski dio ovog naroda to traži. Neće on nikakvim administrativnim igrankama, promenama ustava i tako dalje uspjeti to da uradi. Nek uradi, pa će da vidi šta će biti sutra na ulicu. Čim to uradi, mi ćemo sam naroda pozoriti na ulicu. Sav. Svaka čast. Drago mi je, gospodine Eriću. Hvala. Tako da, sve je isto. Ja kažem, možda smo pričali ozbiljno, ali nije bilo negativno. Tu je razlika. Da. Ja ove stvari doživljavam kao, do duše, kao društvenu nužnost koja nije lepa, ali jeste pozitivna. Sigurno i ovo tvoje pesme, ove nove, daju neki dodatan ono energiju da se ovdje ono... Pa ja bih volio da da, jer su vrlo onako lične, pa i predstavljaju ličnu borbu i ne šminkaju stvarnost, ali izađu na nadu na kraju, što mislim da je važno, jer kao ne vredi dolivati šibicu beznađa na benzin, beznađa, tako da... Pogledaj, znaš šta, kad budeš prolazio tu gde se čuje muzika, ima tri klince, meni više od 10 godina. Viš kako džuskuju uz rock and roll, nisam ih video, znači... Eto još neke dobre slike, nadam se da si snimio. Jesam sve, bit će to ono hit, pogledaj tam. Aj, čao, hvala ti puno, vidimo se. Idemo uživo na Facebook stranici danas, sa... A, okej. Evo, sa nama je Marko Šelić Marčelo, pisac, reper i kolumnista danas od nedavno. Marko, reci mi ovako, mislite li da ovo pokrine građana će na kraju uroditi plodom i izvršiti taj pritisak javnosti na režim? Naravno da mislim, nema priče. Ljudi nekad dođu u većem broju, nekad dođu u manjem broju, ali rešenost je tu. Mislim da ljudi generalno prate situaciju i procenjuju kad je frka, što se kaže, a frke će tek biti, jer svako ko je ovde rešenje da to istera do kraja, i mnogo koliko nije ovde rešenje da se priključi kad osjeti da je to ta bitka. Misliš li da pesma sa novog albuma Jebiga će da postane možda neka himna narednih protesta, jer imamo uvek te neke pesme, pogotovo rap pesme koje se uvek vrte na proteste, misliš li da je ona jedna od tih? Kako god je ljudi osete, nije moje da pričam o tome. Mene je samo, moja prva kolumna u Danasu je između ostalog bila o jednom čuđenju što je baš ta pesma baš u te svrhe u glavama ljudi iskonotirala. Zato što je ona stoji na sredini albuma, znači ima još pola priče do nečega što je zapravo nada i borbenost. Ovo je više onako krik od ustajanja, jer ne vidim kako se na demonstraciji ide sa himnom koja kaže nekom vlastodržcu evo ti sve, ćutaćemo, evo ti sve. A naravno, album ne izbije na tu pointu, izbije na upravo suprotno, ali kažem, ta konkretna pesma, a ona jeste ljutita, i mislim da je možda u stvari to ono gde je kliknulo. Kažem, to je nekako i zaključak te kolumne bio da sam to probao da seciram. Zašto je to tako izgleda? Zato što nadi prethodi beznađe. Na ovoj nadi prethodi odustajanje. Mnogo ko je verovatno pomislio i potpuno ljudski pomisliti, ustati jednog dana i reći ima ne vredi. Ma šta ću ja, gde ću ja, što ne bih ja bio kao svi ostali koji se ne mešaju. Ali je suština da ova igrica
uvek tera na sledeći nivo, gde ipak osetiš da moraš, da nema nikakve šale sa ovim, jednostavno nestaćemo ako se ne budemo borili. To je to. Imaš li poruku za one koji su, koji kažeš sebi da su politični, za one koji su možda, eto to, rekli, odustali i rekli dali sve vlastodržiti? Nema, ima jedna stvar koja je odavno nekako jedna od himni za ovakve stvari. Pogledaj dom svoj anđele, to se treba reći svima, ovo je pitanje našeg doma, naše kuće, tako da sve to sa političnošću je jedna, čini mi se, onako decenijama instalirana fora da bi ljudi odustajali. Jer svako ko kaže da je političan, ne misli zlo, misli da je time rekao ja sam pošten, ja se ne mešam u tu prljavu igru. Ali upravo zbog toga najgori među nama vode tu igru. Tako da, sve je politika, svaki društveni aktivistički čin, svako razmišljanje o tome gde živim, šta se tu dešava, sve je to politika i to je naše pravo. To ne znači da imamo namere da pravimo stranku i da sedimo u skupštini. Ali dakle, potpuno je okej da se i građani bave politikom, jer je njihova, njih se tiče. Dakle, onda ispada da one izjave, na primjer premijerke Ane Brnabić, da su zahtjevi politički, da nisu ekološki, se ispostavljaju onda kao besmisleni. Jer zapravo sve to je politika i sve se to rešava kroz politiku. Znaš šta, meni je fascinantna stvar tu, evo sad, što se ekologije tiče, pošto nemamo kantu, kad već pušimo cigara, trebalo bi da ostavimo, onda umeš to je, gasiš, staviš je u džep, ne baciš je na ulicu, na primjer. Da, što se premijerke tiče, premijerka ne ume da govori, to smo valjda svi ustanovili do sad, a i ono malo što govori nema naravno nikakvog smisla. Ja sam potpuno fasciniran time da čak i oni koriste reč politika u uvredljivom kontekstu. Dakle, ona kad kaže vi to radite, vi nešto politički radite, ona hoće kaže vi radite nešto pogrešno. Dakle, ljudi koji su uzeli na sebe ekskluzivno pravo da se bave politikom, hoće da te uvrede tako što ti kažu što se baviš i ti politikom. Ako to ima smisla, mislim. Ali sa ove druge strane imamo one koji beže od tog, politički. E, sve je to zamešano. Suština je da to nije sporna stvar. Dakle, uopšte ne vidim kako smo stigli dotle da je to diskvalifikacija. Ekologija je par excellence političko pitanje u svim zemljama. Zašto? Zato što se zakonski reguliše. Prema tome ne znam šta je tu sporno. Da, da, da. Tako da kažem, laka diskvalifikacija je najbolji termin koji mi pada na pamet. Sad bi trebalo da se neko postidi što je ovde, jer je ovo između ostalog i političke stvari. Naravno da jeste, kao i sve drugo, to je sve okej. Okay. Evo samo za kraj, šta čitaoci Dnevnog lista danas mogu očekivati u tvojoj kolumni u narednom periodu? Koliko ti je izazov na to pisanje kolumni? Pa izazov me vrlo, nisam to radio 15 godina, a i tada kad sam radio kao kolumnista bilo je jednomesečno. Ovaj tempo je sad zanimljiviji jer jednom nedeljno, već sam više puta kazao da se divim mom drugaru Maretu Vidojkoviću ili ne znam Basar ili ljudima koji mogu da izdrže taj dnevni tempo, da. Tako nešto bi bilo preveliki izazov za mene. Ali jednom nedeljno sumirati neke svoje misli i utiske na ovaj način mi se čini skroz dobrom merom. I ne znam šta očekivati, to zavisi od života, od toga šta ostavlja utisak na mene. A tako i treba, mislim da bi bilo suludo imati plan o čemu će kolumne pisati. Tako da, kao, o čemu god, šta god nađem inspirativnim u najtopliji nadi da će biti zanimljivo i čitavcima, naravno.